Ja nisam za tebe ti. Hvala. Hvala. Ne reagujete tako kad meni poslanica kaže da sam svinja. Pa sram vas bilo. Pa sram vas bilo. Tako je. Molim mislim poslanika da Balša Božović da mi ne smeta komuniciram sa poslanicom Goricom Gajević koja hoće da diskutuje o... Gotovo je? Ne, ne vredi vam. Gotovo je. Mera udaljenja sa sednice. Tačka. Drago mi je da vi ste taj koji utvrđuje kriterijume sramote, jer ste poslaniku Aleksandru Martinoviću rekli dok je govorio da je magarac. Ja mogu jedino doktora da zovem i nije vam dobro.